Gospodine predsedniče, najavljena je sednica za petak. Odbornici će doneti program rada Skupštine opštine Pirot za 2015. Šta je predviđeno ovim programom? Pa svako javno preduzeće, svaka ustanova kulture, znači svi oni koji su zavisnici od budžeta, odnosno koji se, gde je opština osnivač, gde je opština ta koja pokriva svim sredstvima, odnosno ili delimično, na svu sreću, kod nas javna preduzeća nisu zavisna toliko od opštine, možemo reći čak ni malo, sem onih usluga koje čine za potrebe opštine, a to su recimo kao komunalac, kad čisti ulice i tako dalje, znači te usluge opština praktično plaća komunalcu. To je kod tih javnih preduzeća, kažem, na tu svu sreću našu, jer poznato je da u Republici Srbiji retko koje javno preduzeće je toliko samostalno i, da kažem, solventno, da ima sopstvena sredstva, da ne zavisi od budžeta opštine. Ja svaka čast dajem priznanje svim tim našim preduzećima, već duži niz godina oni posluju samostalno, pozitivno, što je za svaku pohvalu. E sad, u tome okviru, kao i svake godine, oni imaju svoje programe, koje iskazuju šta će i u kom periodu, kako i koliko šta raditi, šta će ulagati ako je pitanje ulaganje, šta će čistiti ako je pitanje čišćenje i tako dalje, održavanje i sve ono sa čime se oni bave. Te programe praktično mi sad usvajamo ili ne usvajamo. Znači, to su dve mogućnosti. Mi ne možemo da kažemo ne prihvatamo program javnog preduzeća, primjer radi komunalce ili vodovoda, mi se možda vratimo na doradu, nadzornom odboru, a nikako da kažemo ne slažemo se sa njim ili se slažemo. Znači, možda samo vratimo na doradu, da preporučimo ono što mi mislimo, znači više od toga ne. Kod ustanova kulture je isto tako, tako da mi ćemo prošešljati, odnosno kroz opštinski savet, kroz budžet, kroz skupštinu opštine, odbornici i daće neku vrstu saglasnosti na taj plan i program. Znači, to će biti u petak od 9 časova, pa ćemo da vidimo, svaki od direktora će da iznese svoj program, znači pored materijala koji je svaki odbornik dobio, i sami direktori će tih preduzeća ili možda njihovi zastavnici izneti te programe, tako da će biti odbornici svi upoznati i na kontu toga vidjet ćemo kako će diskusija da bude i bit će i samo glasanje.